Sanja. Sanja, bre, Pavošević. Nije napisao dobro. Ti pratio malo? O, bre. Nije problem. Ti snimi. Ovo je za skromnjenu apokalipsu pisana, ovo sve što ratu tek treba izaći. Dobro. Abrakadabra je izašlo u istinitim lažima, to su ove urbane legende. Dobro. Kronovizija je bila u Belom šumu, a Vasilij Krabe je bila u ovoj Sferakonskoj zbirci u Zagrebu. A ove druge su, da kažem, nove. U stvari nisu one sad kronološki nešto poslagane, znaš, ali su u suštini nekih zadnje 2 godine su prilike ove pisane, a pre toga sam imao gomilo nekih kratkih priča koje su ono, znaš. Sad se stvara gužva, a zašto baš sada, a ne pre odredba? Već par dana ćemo da ovih djevojaka koji rade na strani, tek negde u 6 popodne krene prodaju. Tek od 6 popodne?